sad čas kad si mene izazvao pored sve svoje raje, recimo Elvis Bromla, što nisi njega prozvao, nego si našao mene, staru ženu. O, dobro, hajde, ja ću, kako ja znam. A ja pozivam svog bracu, nek se malo pospe vodom, neće mu ništa biti, i svog Irfa. Amer, kao da nije shvatio jasno. Pa eto, ja ga ponovno prozivam. Možda nije čuo ili ne zna. Pa eto, Amere, po drugi put. E, pošto sam ja žena u godinama, ja ću to na svoj način. Ledani. Infrakt. Infrakt će me strati. Bježi povuku. Kad sam preživila.